Jeste. I šta vam je još rekao? To nije važno, živ si. A to znači da si ti kralj. Kralj? Damice, malo si pobrkala laviće. Kralj, veličanstvo, banjam ti se pod noge. Prestani. Nije banjam, već bacam. I nemoj, on nije kralj. Zar ne? Ne, Simba, ne, nisam kralj. Možda je trebalo da budem, ali to je bilo odavno. Jesam li to dobro čuo? Kralj si, a nisi nam to rekao. Vidi, još sam onaj isti. Ali imaš moć. možete li da nas ostavite na trenutak? Ej, šta god ima da kaže, može da kaže pred nama. Zar ne, Simba? Malo nas ostavite same. Počinje. Mislio sam da ga znam. Timon i Pumba. Zavolećeš ih. Šta je? Šta ti je? Kao da si se vratio iz mrtvih. Ti ne znaš koliko to znači svima nama. Koliko znači meni. Hej, u redu je. Falio si mi. I ti si meni. Moj Pumba, ovde nešto smrdi. O, izvini. Ne ti, oni. On i ona. Sami. A šta je tu loše? Vidim šta se sprema. Šta? Nanjušio sam stvar. Koju? Kad zaljubi se trio, tada naš svešće se na par. O, Milovanja noćna, dok magija je svud. I smutit će mu razum potpuno. I bit će sasvim lud. Ljubav je u vazduhu, baš dok se gasi dan. Taj divan tren, kad svet je savršen i sprema se za san. Kako da joj priznam, da joj kažem sve, istinu o prošlosti nipošto, izgubit ću je sad. Slutim nešto krije, prepoznajem mu ton. Ja u njemu kralja vidim, zar ne vidi on? Ljubav je u vazduhu, baš dok se gasi dan. Taj divan tren, kad svet je savršen i sprema se za san. Ljubav je u vazduhu i ruši granice. Moćna je i stalno ispisuje nove stranice. I sad će da se zaljubi. Biće samo njen. sad s Bogom dani, ti divni dani, naš drug je